Da, znam, jasno, ali slušaj, on je meni rekao da smo nas dvoje karmička veza. On je rekao da on žene ceni na osnovu toga koliko trpe njega. Razumeš? Kaže, nijedna nije mogla da istrpi njega koliko sam ga ja istrpela. I da smo zato on i ja karmička veza. Znaš, jer mislim, svaka pobegne kad, prvo, on nema pare, ali on je nadaren, on je multitalentovan. Razumeš? Znači, on peva, on crta, on igra, on, znači, on nema šta ne zna. Ali baš zbog toga ne može da se pronađe u konkretno u nekom poslu. Znaš, ono, radi po par mjeseci i onda dobije otkaz, teško se budi, specifičan je i ovaj, nema baš puno para i onda žene ga napuštaju jer žene to gledaju. Znaš kakve su žene? Ja sam u fazonu, ja imam svoje pare, razumeš? Ne treba meni lik koji je sad nešto da on meni s tim parama nešto, razumeš? Sad ja ga trpim, prosto tu mu pariram, mogu da izdržim to što nema pare. Onda, on mnogo viče, ja trpim, razumeš? Ja mogu da istrpim to vikanje. Onda, nema ga, pije, drogira se, ja to sve trpim, jer sam ja takva, trpljiva sam, znaš, trpljiva i strpljiva. E, i ovaj, on ima malo humor čudan, onako nekome deluje da je to ponižavanje, znaš, kao nešto, znaš, kao ti kad ulaziš u prostoriju, tebi prvo sise uđu, pa onda ti, kao, zato što ja, znaš, imam, ali ja se uopšte ne vređam zbog toga, znaš, meni drugarica, par drugarica mi je rekla, pa ponižavate, pa on tebe malo važava, nije, to je njegov humor. Da, onda mračan je, pa ne ustaje iz kreveta po nekoliko nedelja, pa ima neke tako mračne priče. Prosto tako čudan je, ima nekad bizarna pitanja, ne znam, šta bi radila da te ja iznenada sačekam noću kod lifta, a ne očekuješ me, znaš, i tako. Mislim, sad žene to, ili se učuti, znaš, takav je, učuti se i gleda samo. Pa tako ima mračnu auru, znaš, i sad mnoge žene beže od njega zbog toga, ali on meni kaže, ja sam takav i što više me trpi žena, ja sam sigurniji da je ona moja srodna duša. I kaže on meni, najviše sam voleo jednu, kaže, šta god sam je radio, koliko god sam je lomio psihički, mentalno, bilo kako, nisam mogao, kaže, ništa da je uradim i u nju sam bio zaljubljen. Ove ostale, kaže, koje sam lako slomio, razbucu psihički, one su mi bile dosadne, znaš, a ove, kaže, e, tako si, kaže, i ti si jaka, tebe ne mogu, kaže, da uništim tek tako, ne mogu nikako da te uništim i zato si mi zabavna i zato mislim da smo srodni, jer ti si jaka žena, znaš. Puštam ga i znam da ću ga ja otopiti vremenom, znaš, i zato smo mi ovako dugo zajedno. I drugo, ovaj, on je meni rekao, Milena, ja volim što ti mene ne pritiskaš, što me pustiš da te nekad ne zovem i po 8 mjeseci. Znaš,